Zgodna pozivnica za vjenčanje, sve ima čovječe, vidi, golupčići, ružice, ono, a? Koji je gelo sretnik? Glupan, to je gelo. Glupan? Zašto? Čovječe, pa ja bi se s takvom ženom sutra oženil, e, pa to je, znaš ti, još tome vlasnikova kćer. Ne bi, vjeruj mi. Pa dobro, ne, valjda ne bi, mislim, ali to se samo tako kaže, ne. Mina je rabljena roba. Pa kako to misliš? Tebi treba sve nacrtati. Zamisli da je mina auto. Pa kakav? Taksi. Svako me pušta da uđe. Pa. Čekaj malo, šta to znači da... Spavala je sa svima nama. Ma nemoj mi reći. Šta, i ti s tobom? Da, i sa mnom, eto, iz pola ovog kafića. Ma... Šta je s tobom? Dva puta. Pa nemojte... Ili još s nekim? Čovječe, pa kaj to znači onda da jedino ja nisam, nije sa mnom, a? Kako je počela, bude jedno valjda i s tobom. E, pa čekaj malo, mislim ja onda bi, trebali bi to sve skupa reći Gelu, jel? Mislim, ipak je tvoj kolega, moj prijatelj, ono, ili tako i dalje. Jesi ti lud. Gelo i vlasnik misle da je mala nevina. Gelo se čak boji da je ne ozlijedi prve bračne noći, pa je angažirao doktora. Ja vlasniku istinu sigurno reći neću. Da svi dobijemo otkaz. Ne smiješ ni ti, bez obzira što ne radiš više u Fredu. Ne, pa dobro, stari, mislim, kako ti veriš, evo, ja šutim ko za liven, kuž. Ko liven, da. Daj ga, molim te, pogledaj. Kako on uči, ja? Ono, misli si, ja sam najpametniji, ja sve razumijem, bla, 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 bla. Izgleda totalno bez veze. Podsjeća me na one štrebere iz moje srednje koji su me stalno gledali s visoka, kao oni su nešto tako pametni. Da, moš misliti, ono, ja sam 100 puta inteligentni. Kako se to već kaže? Od njega. Miška, Iki, daj mi glavu da sutra neće položiti taj ispit. Nemoj glavu, možda ćeš ju nekad rabiti uskoro. Kako me živcira, jo, još ga je Sanja morala dofurat ovamo. Kaj mene briga kaj on nema nikoga drugoga u Zagrebu. Lijepo sam joj rekla da sam alergična na učenje. Evo ti ja jednu dobru kremu protiv alergije ako hoćeš. E, Viki, ajmo mi provjeriti koliko je on u stvari skoncentriran, ha? A kako se to radi? Gledaj i uči. Sad hoćeš da i ja učim još. Kakva super mjuza, a? Al, lijepo te molim da stišaš. Učim za ispit. Pa uči ko ti smeta, a? Pa konkretno glazba sumnjive kvalitete mi smeta. Mm-hmm. E... A kaj ti to učiš, to je nekaj jako važno? Da. Fourierov red i integral, Laplaceova transformacija, drugi dio. Učim za ispit. Ako ga dobro položim, iću studirati u Ameriku. U Ameriku? I ja bi u Ameriku. Kaj nisam svaku Victoria Beckham. Dobro se ti čula njega, tip ide u Ameriku, a mi tu čamimo. Sad ga još više mrzim. Viki? A di su oni tvoji filmovi? A koji filmovi? A znaš oni ki si puštaš kad si u depresiji. Ha? A, porno, pa to mi kažeš. Pa moraju biti tamo gdje su svi ostali. Ej, Malecki! Gle, kakve posebne filmove imam. Zabranjene. Už gledat, ha? Hvala, neću. Mene zanima samo posebna matematika. Pa ti ne voliš žene? Mama kaže da će me one odvući od učenja. A, ma nemoj. A kaj još mama kaže? Pa mama kaže da žene nisu za mene i pogotovo ne one gole žene. Jer mene je uhvatila jednom kako sam gledao neku golu ženu u niskobudžetnom porno časopisu i rekla mi je da je to gore od dvojke iz algebre. A kaj je ta dvojka neka starija treba? E... A kaj ne želiš provjeriti, jel to istina, ha? A ne, hvala. Pustite me da učim.
ali znaš, kažu da su žene komplicirane ko najteža matematika. Hoćeš vidjeti jel to točno? Kaj ozbiljno to kažu? Viki, skidaj se. Nema problema. Buksari. Ej. Ja kaj si tu? Ma, pozivnica za vjenčanje, kuješ, jedan tam friend se ženi iz ove firme u kojoj sam ja malo radio, to ti je to, eto. Gle, golupčiki, a? A kad je vjenčanje? Ma, večeras. Kaj ide? Ma ne znam, stari moj, nisam ni poklon nikakav kupila. Osim toga, moral bi čuvat ovog malog rođaka Branka, kuž. Sanja ga čuva prek dana, ja bi ga trebali čuvat na večer. Pa jeste lud? Pa nek Branko lepo spava kod Sanja, ti odeš na vjenčanje. Ma ne znam, Jura. Osim toga, piše tu da je za dvije osobe, a ne znam koga bi poveo. Kaj me tak gledaš? Pa neću voj... Pa neću valjda tebe povesti sa sobom, pa da tam neko misli na venčanju da smo, ne znam, topli ili šta. Ajde, molim te, radije ne idem nikad. Mislim, ali šteta propustiti venčanje, ne? Pa dobro, ja ga niti neću propustiti, osim ak nije tvoje. Bog, dječaci. Bog. Šta pijete? Konačno sam našao pravu. Neke novog. Da, super cura, prava bomba u krevetu, a još mi daje poklone od zlata. Gledaj. Blago tebi. A meni moja uzme i to malo kaj imam. Dobra, odkud njoj to zlato? Ne znam ništa, ništa ne pitam. Uživam dok mi je dobro. Uška, ja mislim da je njen stari neka velika faca. Pa čuj, možda ona, ne znam, zarađuje da sebe prodaje. Kuješ, nikad ne znaš. Ti danas ne biš razlikovati dobre cure od loših cura. Ne razumiješ, to su ti strašna vremena su došla. Pa šta ti misliš, da bi ja bio s takvom nekom, a? Mala je plus 5 u kretu za 6 čovječa. Pa to možda ima puno prakse. Ali, ne, nećeš mi upropasiti ovaj dobar trenutak, da znaš. Mala je prirodni talent. Pa, kak ti kažeš? Idem, čeka me gola u krevetu pa da se ne prehladi. Ćao, dečaci. Viš, baš je obzira, no? Haj, haj, kola, haj. Oho, kad se počeo uljepšavati, gledaš kak božično drvce. Otkud ti to zlato? Kaj vas briga? Ja, kaj si ti zaljubljen u Istru, no? No, evo vidiš sad šta si ti ja govorio. To ti je to. Osim toga, kužiš, pol kafića je spavalo s njom i to svi osim mene. Sram vas bilo. Ovo mi je poklonila grofova cura, kužite. I niš nije tražila za protu uslugu. Znači, 18 karatno zlato. Moram ti priznat da za tebe nema tajni o seksu. Ajde, ajde, dragi. Dosta lažne skromnosti, nisi ni ti loš. Jeli. Šteta što seks nije olimpijska disciplina. Ja i ti bi dobili zlatnu medalju, garant. Pa da? A ja sam nekako dobila dojam da ti baš i ne voliš zlato. Kako? Pa od svih poklona koje ti konstantno ostavljam, ti nosiš jedino taj prsten. Poklona? Pa da. Svaku večer ti ostavim zlatni sat, narukvicu. Ti ništa od toga ne nosiš. Zlatni sat, narukvicu. Golupčići, možda želite nešto pojesti? Joj, da, jako sam gladna, hvala. Uh-huh. Ljubavi, uh-huh. A zašto ti ne nosiš onu naušnicu koju sam ti sinoć ostavila? Ostavit ću je, večeras ću je staviti. Grofe, možda bi ti želio nešto pojesti. Da, da, kako ne bi. Ja bi jedno kuhano uho. Joj, ti kanibale jedan.
Mali se ne da. Da, tvrđi je nego što sam mislila. A zakaj se ti ne želiš igrat s nama? Baš si bezobrazan, znaš? Moram učiti. Moram do sutra riješiti 476 zadataka, a neki od njih su jako komplicirani. Pustite me na miru. Hej, šećeru, pa gledaj ovamo. Gle, upravo dolaze sinus i kosinus. Kosinus, gdje? Tako mi stošca. Ovo je... Pa dobro, gdje je prošao taj sinus i kak si rekla da se zove ovaj drugi? He, Ferdo, gledaj, kravatica, ha? Ne. Samo nemoj zamasti, znaš? Skupa sam ja to platila. Daj, Lili, prestani. A što? Kada ja ne znam kako je na piru. Tamo svi jedu masnu, onu spizu, još se i napiju. Moj Ferdo. A istina, ja nisam imala svoje vjenčanje, ali znam ja to. Evo je opet. Pa daj, prestani više, ne? Pa vjenčali bomo se, kao će. Uh-huh. Kad ne vrbi, rodi krumpir. Muči ti! Ureći ćeš nas. Mi ćemo jedan put imati vjenčanje lipo kako Bog zapovida, ali tako? Tako je. Mm-hmm. Ja, pa jasno, nada umire posljednji. Kako ti stoji to ovdje? Vidi, kada je na višalici, a ne na čoviku? Mm-hmm. Ajme, men. A znaš ti kako moj Juri stoji ovdje? Srećo moja, mora bi ti to češće nosi, znaš? Mm-hmm. Vidi ga. Ajme, ja bi išla na to vjenčanje. Pa ja bi išla. A znaš da Ferdo ima pozivnicu za dvije osobe i neće me voditi. Što? Mhm. Ma što ti, Ferdo, ideš sam na to vjenčanje? Aj, men. Ništa tužnije nema moj Ferdo nego kad čovjek ide sam na vjenčanje. Da je tebi moja Suzana tu, a? Šta bi da? Aj, priznaj, aj! Baš ništa. Ma jeli? A što fali Suzane? Ona je super. Nešto, kad bi ona bila uz tebe, odmah bi ti ovako repica narasla. Lili, meni ne treba nitko, razumiješ? Bar ću sam jesti jelo za dvije osobe. Mm-hmm. Čuj, ak ti kaj ostane, ne? A daj meni da jesi. Ne, kolača i juhice i on. I pečenja, ne? Brankec, Tušo, ajde izađi, mi smo usamljene. Da, jako nam fali, šmicek, mucek. A kaj ti nismo zgodne? Pa ne mreš reći da nismo ljepše od onih šugavih matematičkih zadataka. Pa niste vi vidjeli kako izgleda aproksimacija sinus funkcije parabolom? Joj, daj, ajde ne blazni, izlazi iz tog WC-a. Pa trebamo ti još puno toga pokazati. Ej, bok, cure. A, bok! A kaj ti tu radiš? A, ja tu živim. Ili si zaboravila? Dobro, gdje je Branko? U WC-u je. Aha, molim vas, cure, nemojte ga ometati. Njegova mama mi je rekla da strogo pazim na njega. Ma, gdje bi ga mi ometale, Bože? Dobro, ja sam samo došla pokinu karte. Idem s onom Marinom s faksa, znate, tak da će doći malo kasnije. E da, još jednom, samo da vas podsjetim, pustite dečka na miru, on sutra ima jako važan ispit. Pa dobro, ali nismo mi babysitterice, znaš? Ma znam, joj, prostite zbog toga. Mislim, on je u stvari trebao spavat kod starog, ali stari išao na ono vjenčanje, tako da eto. Mislim, u povjerenju, Branko se boji biti sam u stanu. Znate, ono, još je mlad. Ma bez brige, s nama je u dobrim rukama. Da, sigurno. Mogli bi se i obući. Mislim, kako to hodate po stanu, katastrofa. Okay. Cure, Branko vam je nevin. Da, a njegova mama želi da on što duže kao bude dalje od cura, tako da ima što bolje rezultate. Nema problema, ma evo mi se već oblačimo, da. Ma... Dobro, niš, cure, gibam da ne zakasnim, ajde. Okej, okay. Ćao. Zi čula, malečki je još djevica, vidi ti to, a? Pa kaj, ja sam ovan. Pa šta? Ovo je šljivica. Oh, wonder sex. Go match me. Oh, wonder sex. Ej ti, imaš cigaretu? Nemam ti cigaretu, ne pušim. Šteta. Ti si onaj što je došao sam na svadbu.
Je, ja sam taj, da. Htio sam, trebao sam doći s prijateljima, ali nisam, eto. A šta nisi? Da. Nemam ništa protiv Homića. Hoćeš malo gucnut? Ne, hvala, ne pijem. A što nemaš ženu, curu? Imao ženu, nemam više, eto. Samac. A, jadniče. E, da, šta ćeš? A ima nešto jako, jako seksi u samcima. Gle, ja ti lijepo molim, mislim, stvarno, daj, pa tek si se udala, razumiješ? A kako je to mislim, veze ima? A pa ima veze, Emina, previše te dobro poznajem, razumiješ? Znam da si bila sa svim dečkima iz kvarta i znam da si ko taksi čovjek. Znaš, a otkuda? Pa znam, mislim, evo, većina mojih kolega radi kod tvog tate u firmi i pričali su mi to, ne, osim toga ja sam radio tamo jedno kratko vrijeme. A kako to onda ranije nisam primijetila? Ha, pa ne znam, to i mene čudi, ne, osim toga mogu ti reći da sam i ja se osjećam povrijeđenim zbog toga jer me nisi primijetila, mislim, bila si sa svima, jedino sa mnom nisi bila, mislim, ja ne znam, jer sam ja toliko ružan. Čist si, okej. Evo ga, upravo, kuham za vas večera busijalnja. Jao, super, Zlato, pravi si sretnik. Takve se posluge ne nalazi dva puta. Jel' ne? A ja ne znam kud udaram od sreće, majke. Ljubavi, ja se istuširam pa se vratim. Ajde. Sad si moj, Bože. Ja nisam ništa kriv. Emina, gle, pazi. Ja mislim da to baš i nije pametna ideja, znaš? Ma nemoj zezati. Ali, mislim, ajmo onda, idemo to obaviti da se možemo vratiti tamo na svadbu, a možda i niko neće primijetiti da te nema. A na, tko bi na svadbi primijetio da mlade nema? Sam se i ja uvalil. Kako ovo vino dobro udara u glavu. Ja, super, da. Ništa, evo, daj, idemo to obaviti, kak znamo i umijemo, tu je kauč, kad si već navalila, znaš. Evo, tako lijepo da to obavimo, pa ćemo se onda vratiti na svadbu. Halo? Tata? Čiji tata? Moj? A? Vjenčanje? Da, naravno. Tu sam, u blizini. Nemoj se ljutiti, tata. Tatice. Otišla? Ne, pa ne bi ja otišla za vlastitog vjenčanja. Tu sam, u blizini. Ja sam... Oteta sam! Što si ti? Dobro, čekaj, pa nismo se tako dogovorili. Šta? Oteo me tvoj bivši zaposlenik, Ferdo Jurić. Tak se zove. Evo, tu je pored mene, u boksericama, skida se. Daj, ko se skida? Treba te tata. Moj tata. Halo. O, gospodine. Da, drago mi je. Ne, to je samo došlo do jednog malog nesporazuma. Ne, ona je malo je popila, znate, pa smo... Sad sam ja onda dovezao, u mom stanu smo i tako... Ne. Gospodine, čekajte. Ne. Kri. Šta, zvaćete policiju? Pa za... Gospodine, jer ti je svjesna toga šta si ti mene sad uvalila, e? Jesi ti toga svjesna u šta si me uvalila, e? Pa tvoj tata sad će zvat policiju. Emina! Ferdo! Isuse! Me niš ne vidim, niš ne znam. Pa daj, molim te, sad me još i ti gnjavi. Samo da radi i gledaj kak da mi pomogneš. Kaj hoćeš, da mičem truplo, ha? Ko je vas? Vlasnikova kćer. Pa Ferdo, pa ti si skroz poludel. Pa kaj bi ja poludel, pa vidi, mala je totalno pijana. I to od čega, od 2, 3, 4 deci vina, ako je... Da, izgleda da je pila jako kvalitetno vino, a? Evo, sad zove njezin otac. Tiho budi sad. Halo, gospodin. Ne mogu vam, gledajte, ne mogu vam ja sad dati. Otišla je u kupaonicu, je, da, popravlja šminku. Je,
Ne, pazite, ona je mene prisilila da je ja otmem, znate? Mislim, hoću reći, nisam je ja oteo, nego... Šta, nemojte policiju, molim vas, nije to... Halo! Ha? Evo ti sad, evo ti sad, pa mala ti je mrtva, ne? Ne miče se, ne diše. Nego, znaš kaj, dal bom je umjetničko disanje, ne? Ja sam ti to gledal na filmu. Bojim se da se ne napijem. Ma dobro, daj, učini što moraš. Sad. Ferda! Jeste vidio moga Juru Triba? Ajme, majko moj. Daj, Lili! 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 Evo vidiš, sad ja njoj moram dati usta na usta. Ma Ferdo, kaj ti? Pa kaj ne misliš da zamenimo pacijente, ha? Pa ako tako hoćeš, evo ti je onda, na. Juj, na bolovanju sam. Stani, grofe, kak me kužiš, ja sam sve to uzel za tebe. A kad si mi to mislio dat? Večeras. Jel, a naušnica? Sam isprobavam, jel to pravo zlato, znaš, ali pravo je, ne boj se, ne biš dobil upalo uha. Jel, a lančić? Ovaj lančić, ma to je sitnica. Koma, ubićte majke, mježno ću ovaj put biti, znaš. Grofe, pazi, ak me ubiješ, zval bom policiju, kužiš? Zval bom policiju. Ovdje policija, predajte se. Kome, nisam ti mislio skroz ubiti. Ili, tako, djelimično. Ok, Klinjo, ovo je velika noć. Ma ne, moraš učiti, mi ćemo te podučavati. Prvi put i odmah dvije, ha? Da, znaš kako ti je to super. Još se niko nije žalio. Ovdje policija, predajte se! Čekaj, zvao si policiju. Ti si stvarno mislio da ćemo te mi razjevičiti? Ma ja uopće ni ne znam što to riječ znači. Evo, držimo ti figi na ispitu. Vidiš, nismo to jako ni zavezale. Nisam se nadala ovome od tebe, ljubavi. Ma nisam ja kriv. Kako ti pišto, ljubavi? Nemaš čega bojati. Ne, samo ukradenog zlata, prava sitnica. Šta to si ti ukrala? Ne, moja baba je ga ukrala. A ljubavi... Tišina! Moram razmislit. Da ubijem Butlera. Ma ne, to nema smisla. Ljubavi, ti ćeš mi biti taoc. A nekako si mi drag. A i predobar si u krevetu. Ništa, Butler. Ma ne, nema ti od njega nikakve koriste. To je obična trupina, majke mi kad kažem. Bravo! Prelazim na plan H. Stražni izlaz, brzo! Vam pa desno. Ja nisam nikoga oteo, ljudi. Ja sam nevin. Osim toga, tu nema nikoga. Tu smo samo Jura i ja, ili razumijete? Baš ti hvala. Kaj si baš moral reći da sam ja tu, pa ja imam obitelj. Mislim. Bar sam ju imao. Posljednji put vas upozoravam. Predajte se, pa će istraga pokazati tko je kriv, a tko je nevin. Što je prva bračna noć već gotova. Gdje sam? Zašto me boli glava? Ova se budi. To je super, bar jedno krivično djelo manje. Kaj? Pa nisam siguran, ne? Pazi, ako se ova brzo probudi, a ova bude tu, tu bu mrtvih, stari moj. Jesi čula, Angie? Istraga će pokazati tko je nevin. Pa ja nisam nevina, kaj to znači onda da sam kriva? E, sve će biti u redu. Ti samo uči za taj svoj ispit, mi te više nećemo dirati, nego ćemo ti lijepo sad držati fige, okej? Ej, bok! Što je ovo? Ma šta se ovdje događa? Moće mi neko... Branko, šta radiš? Nisam, ništa. Ma šta ni
nisi ništa, vidim te. Ne, ja mislim kako... Ma vidi ti malo perveznjaka, a? Ti si striper, jel? Kofon, štreber, on uči. E sad zovem tetu Micu, sad ću reći tetu Mici da su to sve gluposti. Ma nisu to... Cure, jel on vas napao, šta je radio s tim zavima? Nisam, to nije, one su kad u mene, onda su stavili... Samo šuti, bolje ti je da šutiš, znaš? Zovem tetu Micu, reći ću da je sin u stvari nije nikakav štreber, nego da je striper. Po kućama, po kućama da sram te bilo. A bilo je... A za šta tebe te rete koma? Za pomaganje u krađi. Našli su moje otiske na ukradenom zlatu. No da, to ti par godina, da? A vas? Silovanje. Ustanovili su da mlada nije nevina, naš. I sad misle da smo je mi. No. Čuj, ja jedno mislim i nadam se da ti imaš tu dobre kolege, ne? Pa valjda bi neko priznal da je mala već dugo u prometu. Tečke, to ne izgleda dobro. No, stari moj, ti ne izgledaš dobro. Znaš ti, kak se veli, da su muškarci u zatvoru jako usamljeni, a ova tvoja naušnica rajca, stari. Čoviće, ne mre nju skinuti. Ferdo, Ferdo, jesi biser. Janko, hajde, budi dobar. Daj, molim te, reci vlasniku da stvarno mala nije nevina. Mislim, jedino to me može spasiti. Ništa ja nisam rekao. Kad kažem da se o nečemu ne govori, onda se o tome ne govori. Srećom je mlada došla sebi pa je sve priznala. Izgleda ste slobodni. Ma, hvala ti Bože. Eto. Ajmo, Jure. Ajmo, Ferdo. Ej, dečki, kam idete? Kam idete? Čekajte, čekajte mene, dečki. Vidimo se za par godina. Ma daj, dečki, pa nemojte me tu ostaviti samoga. Strašno! Straža! Ja sam nevin! Isusek, a kupak je sad to? Tvoj novi cimer! Kakva zgodna cura! Ja nisam cura, ja sam dečko. Dečko! Sa takvom naušnicom! Nema problema, danas ti budi dečko, a ja ću biti cura. Joj, ba dajte nemojte. Kako si ti, grofe? Znaš kaj, to uopće nije smiješno. Vodi me odavde. Jeli, to nisi se prepo, a? Vidiš šta sam ti donio, gledaj. Čovječe, pa to je haljina. Mm-hmm. Da mi budeš lijepa. Ma daj, grofe, dosta toga, vodi me odavde. Ajde, ajde, obuci to pa te vodim. Čekaj, pa ne misliš valjda da ću haljine hodati po cesti? Upravo tako, nakon te sramote više ti nikad neće past na pamet da me potkrade. Mogel se mi bar donesti neku ljepšu haljinu na cvjetiće. Vidi, Jura. A? Ova tvoja još tu leži. Možda spava. Pa da ju daš ova, usta na usta? Kaj? Sti lud, pa umoran sam, kaj ti je? Pa hoćeš da ja? Ha, nema, sti lud, kaj ti je? Gled, došla bo Lili k sebi, ne? Iako, znaš kaj, bolje da dođeš što kasnije. Jer ak je ono vidla... Gdje sam ja? Gdje sam, ko sam, što sam? A? Lili. Jure moj, što je ovo bilo, Jure? Ma Lili, zlato moj. Ma jesi ti meni dobro, ha? Ajme, meni, ne. Jure moj, čekaj, neka se sitim, čekaj. Tu sam došla, ja... Sad sam se sitila. Kaj? Ljubija se neku žensku u vjenčanici. Ti si se oženija, Jure. Ma. Ovo je baš zgodna pozivnica za vjenčanje. Sve ima, čovječe, vidi, golupčići, ružice, ono, ha? Koji je gelo sretnik? Glupan. To je gelo. Glupan? Zašto? Čovječe, pa ja bi se s takvom ženom sutra oženil, e, pa to je, znaš ti, još tome vlasnikova kćer. Ne bi, vjeruj mi. Pa dobro, ne, valjda ne bi, mislim, ali to se samo tako kaže, ne. Mina je rabljena roba. Pa kako to misliš? Tebi treba sve nacrtati. Zamisli da je mina auto. Pa kakav? Taksi. Svako me pušta da uđe. Ha, ha.
Čekaj malo, šta to znači da... Spavala je sa svima nama. Ma nemoj mi reći. Šta, i ti s tobom? Da, i sa mnom, eto, i s pola ovog kafića. Ma... Šta je s tobom? Dva puta. Pa nemojte... Ili još s nekim? Čovječe, pa kaj to znači onda da jedino ja nisam, nije sa mnom, a? Kako je počela, bude jedno valjda i s tobom. Pa čekaj malo, mislim ja onda bi, trebali bi to sve skupa reći Gelu, jel? Mislim, ipak je tvoj kolega, moj prijatelj, ono, jel tako i dalje? Jesi, lud. Gelo i vlasnik misle da je mala nevina. Gelo se čak boji da je ne ozlijedi prve bračne noći, pa je angažirao doktora. Ja vlasniku istinu sigurno reći neću. Da svi dobijemo otkaz. Ne smiješ ni ti, bez obzira što ne radiš više u Fredu. Ne, pa dobro, stari, mislim, kako ti veriš, evo, ja šutim ko zaliven, kuži. Ko liven, da. Daj ga, molim te, pogledaj. Kako on uči, evo. Ono, misli si, ja sam najpametniji, ja sve razumijem, bla, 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 bla. Izgleda totalno bez veze. Podsjeća me na one štrebere iz moje srednje koji su me stalno gledali s visoka, kao oni su nešto tako pametni. Da, moš misliti, ono, ja sam 100 puta inteligentni. Kako se to već kaže? Od njega. Piškajniki, daj mi glavu da sutra neće položiti taj ispit. Nemoj glavu, možda ćeš ju nekad rabiti uskoro. Kako me živcira, joj, još ga je Sanja morala dofurat ovamo. Kaj mene briga kaj on nema nikoga drugoga u Zagrebu. Lijepo sam joj rekla da sam alergična na učenje. Evo ti ja jednu dobru kremu protiv alergije ako hoćeš. E, Viki, ajmo mi provjeriti koliko je on u stvari skoncentriran, ha? A kako se to radi? Gledaj i uči. Sad hoćeš da i ja učim još. Kakva super mjuza, a? Al, lijepo te molim da stišaš. Učim za ispit. Pa uči ko ti smeta, a? Pa konkretno glazba sumnjive kvalitete mi smeta. Mm-hmm. E... A kaj ti to učiš, to je nekaj jako važno? Da. Fourierov red i integral, Laplaceova transformacija, drugi dio. Učim za ispit. Ako ga dobro položim, iću studirati u Ameriku. U Ameriku? I ja bi u Ameriku. Kaj nisam svaku Victoria Beckham. Dobro se ti čula njega, tip ide u Ameriku, a mi tu čamimo. Sad ga još više mrzim. Viki? A di su oni tvoji filmovi? A koji filmovi? A znaš oni koji si puštaš kad si u depresiji. Ha? A, porno, pa kaj mi tražiš? Pa mora biti tamo gdje su svi ostali. Ej, Malecki! Gle, kakve posebne filmove imam. Zabranjene. Už gledat, ha? Hvala, neću. Mene zanima samo posebna matematika. Kako ti ne voliš žene? Mama kaže da će me one odvući od učenja. A, ma nemoj. A kaj još mama kaže? Pa mama kaže da žene nisu za mene i pogotovo ne one gole žene. Jer mene je uhvatila jednom kako sam gledao neku golu ženu u niskobudžetnom porno časopisu i rekla mi je da je to gore od dvojke iz algebre. A kaj je ta dvojka neka starija treba? E... A kaj ne želiš provjeriti, jel to istina, ha? A ne, hvala. Pustite me da učim. Ali, znaš, kažu da su žene komplicirane ko najteža matematika. Hoćeš vidjeti, jel to točno? Kaj ozbiljno to kažu? Viki, skidaj se. A ne, problema. Thank you.
Boksari. Ej. Ja kaj ti to? Ma, pozivnica za vjenčanje, kuješ, jedan tam friend se ženi iz ove firme u kojoj sam ja malo radio, to ti je to, eto. Gle, golupčiki, a? A kad je vjenčanje? Ma, večeras. Kaj ide? Ma ne znam, stari moj, nisam ni poklon nikakav kupila, osim toga moral bi čuvat ovog malog rođaka Branka, kuješ, sa njega čuva prek dana, ja bi ga trebala čuvat navići. Pa, jeste lud? Ali Branko lepo spava kod Sanja, ti odiš na vjenčanje. Ma, ne znam, Jura. Osim toga piše tu da je za dvije osobe, a ne znam koga bi poveo. Kaj me tak gledaš? Pa neću valjda tebe povesti sa sobom, pa da tam neko misli na vjenčanju da smo, ne znam, topli ili šta. Ajde, molim te, radije ne idem nikad. Mislim, šteta propustiti vjenčanje, ne? Pa dobro, ja ga niti neću propustiti, osim ak nije tvoje. Bog, dječaci. Bog. Šta pijete? Konačno sam našao pravu. Neke novog. Da, super cura. Prava bomba u krevetu. A još mi daje poklone od zlata. Gledaj. Blago tebi. A meni moja uzme i to malo ka imam. Dobra, odkud njoj to zlato? Ne znam ništa. Ništa ne pitam. Uživam dok mi je dobro. Uška, ja mislim da je njen stari neka velika faca. O, čuj, možda je ona, ne znam, zarađuje da sebe prodaje. Kuješ, nikad ne znaš. Ti danas ne biš razlikovati dobre cure od loših cura. Me razumiješ, to su ti strašna vremena su došla. A šta ti misliš da bi ja bio s takvom nekom, a? Mala je plus 5 u kretu za 6 čovječa. A to možda ima puno prakse. A, ne, nećeš mi upropasiti ovaj dobar trenutak, da znaš. Mala je prirodni talent. Ha, kak ti kažeš? Idem, čeka me gola u krevetu pa da se ne prehladi. Ćao, dečaci. Viš, baš je obzira, no? Haj, haj, kola, haj. Oho, kad se počeo uljepšavati, gledaš kak božično drvce. Otkud ti to zlato? Kaj vas briga? Ja, kaj si ti zaljubljen u Istu, a? No, evo vidi sad šta si ti ja govorio. To ti je to. Osim toga, kužiš, pol kafića je spavalo s njom i to svi osim mene. Sram vas bilo. Ovo mi je poklonila grofova cura, kužite. I niš nije tražila za protu uslugu. Znači, 18 karat, no. Zla, valjda ne bi, mislim, ali to se samo tako kaže, ne. Mina je rabljena roba. Kako to misliš? Tebi treba sve nacrtati. I zamisli da je mina auto. Kakav? Taksi. Svako me pušta da uđe. Čekaj malo, šta to znači da... Spavala je sa svima nama. Ma nemoj mi reći. Šta, i ti s tobom? Da, i sa mnom, eto, i s pola ovog kafića. Ma... Šta je s tobom? Dva puta. Pa nemojte... Ili još s nekim? Čovječe, pa kaj to znači onda da jedino ja nisam, nije sa mnom, a? Kako je počela, bude jedno valjda i s tobom. Pa čekaj malo, mislim, ja onda bi... Trebali bi to sve skupa reći Gelu, jel? Mislim, ipak je tvoj kolega, moj prijatelj, ono, jel tako i dalje? Gelo i vlasnik misle da je mala nevina. Gelo se čak boji da je ne ozlijedi prve bračne noći, pa je angažirao doktora. Ja vlasniku istinu sigurno reći neću. Pa da svi dobijemo otkaz. Ne smiješ ni ti, bez obzira što ne radiš više u Fredu. Ne, pa dobro, stari, mislim, kako ti veriš, evo, ja... Ja šutim ko za liven, kuž. Ko liven, da. Daj ga, molim te, pogledaj. Kako on uči, ja? Ono, misli si, ja sam najpametniji, ja sve razumijem. Bla, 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 bla. Izgleda totalno bez veze. Podsjeća me na one štrebere iz moje srednje koji su me stalno gledali s visoka, kao oni su nešto tako pametni. Da, moš mislit, ono, ja sam 100 puta inteligentniji. Kako se to već kaže? Od njega.
Piškajniki, daj mi glavu da sutra neće položiti taj ispit. Nemoj glavu, možda ćeš ju nekad rabiti uskoro. Kako me živcira, joj, još ga je Sanja morala dofurat ovamo. Kaj mene briga kaj on nema nikoga drugoga u Zagrebu. Lijepo sam joj rekla da sam alergična na učenje. Evo ti ja jednu dobru kremu protiv alergije ako hoćeš. E, Viki, ajmo mi provjeriti koliko je on u stvari skoncentriran, ha? A kako se to radi? Gledaj i uči. Sad hoćeš da i ja učim još. Kakva super mjuza, a? Lijepo te molim da stišaš. Učim za ispit. Pa uči ko ti smeta, a? Pa konkretno glazba sumnjive kvalitete mi smeta. E, kakva super mjuza, a? Lijepo te molim da stišaš. Učim za ispit. Pa uči ko ti smeta, a? Pa konkretno glazba sumnjive kvalitete mi smeta. E, a kaj ti to učiš, to je neka jako važno? Da. Fourierov red i integral, Laplaceova transformacija, drugi dio. Učim za ispit. Ako ga dobro položim, iću studirati u Ameriku. U Ameriku? I ja bi u Ameriku. Kaj nisam svaku Victoria Beckham. Dobro se ti čula njega, tip ide u Ameriku, a mi tu čamimo. Sad ga još više mrzim. Viki? A di su oni tvoji filmovi? A koji filmovi? A znaš oni koji si puštaš kad si u depresiji. Ha? A, porno, pa kaj mi kažeš? Pa moraj biti tamo gdje su svi ostali. Ej, malecki! Gle, kakve posebne filmove imam. Zabranjene. Už gledat, ha? Hvala, neću. Mene zanima samo posebna matematika. Kako ti ne voliš žene? Mama kaže da će me one odvući od učenja. A, ma nemoj. A kaj još mama kaže? Pa mama kaže da žene nisu za mene i pogotovo ne one gole žene. Jer mene je uhvatila jednom kako sam gledao neku golu ženu u niskobudžetnom porno časopisu i rekla mi je da je to gore od dvojke iz algebre. A kaj je ta dvojka neka starija treba? E, a kaj ne želiš provjeriti, jel to istina, ha? A ne, hvala. Pustite me da učim. Ali, znaš, kažu da su žene komplicirane ko najteža matematika. Hoćeš vidjeti, jel to točno? Kaj ozbiljno to kažu? Viki, skidaj se. A ne, problema. Boksare. Ej. Ja kaj si to? Ma, pozivnica za vjenčanje, kuješ, jedan tam friend se ženi iz ove firme u kojoj sam malo radio, to ti je to, eto. Ti želio nešto pojesti? Pa da, kako ne bi, ja bi jedno kuhano uho. Joj, ti kanibal jedan. Mali se ne da. Da, tvrđi je nego što sam mislila. A zakaj se ti ne želiš igrat s nama? Baš si bezobrazan, znaš? Moram učiti. Moram do sutra riješiti 476 zadataka, a neki od njih su jako komplicirani. Pustite me na miru. Hej, šećeru, pa gledaj ovamo. Gle, upravo dolaze sinus i kosinus. Tako mi stošca. Ovo je... Ne, ne, ne.
Pa dobro, di je prošao taj sinus i kak si rekla da se zove ovaj drugi? E, Ferdo, gledaj, kravatica, a? Ne. Samo nemoj zamasti, znaš? Skupa sam ja to platila. Daj, Lili, prestani. A što? Kada ja ne znam kako je na piru. Tamo svi jedu masnu, onu spizu, još se i napiju. Moj Ferdo. A istina, ja nisam imala svoje vjenčanje, ali znam ja to. Evo je opet. Pa daj, prestani više, ne? Pa vjenčali bomo se, kaj hoće? Uh-huh. Kad ne vrbi, rodi krumpir. Muči ti! Ureći ćeš nas. Mi ćemo jedan put imati vjenčanje lipo kako Bog zapovida, ali tako? Tako je. Mm-hmm. Ja, pa jasno, nada umire posljednji. Kako ti stoji to odjel? Vidi, kada je na višalici, a ne na čoviku? Mm-hmm. Ajme. A znaš ti kako moj Juri stoji odjel? Srećo moja, mora bi ti to češće nosi, znaš? Mm-hmm. Vidi ga. Ajme, ja bi išla na to vjenčanje. Pa ja bi išla. A znaš da Ferdo ima pozivnicu za dvije osobe? A? I neće me voditi. Što? Mhm. Ma što ti, Ferdo, deš sam na to vinčanje? Ajme. Ništa tužnije nema moj Ferdo nego kad čovjek ide sam na vinčanje. Da je tebi moja Suzana tu, a? Šta bi da? Aj, priznaj, aj! Baš ništa. Ma jeli? A što fali Suzane? Ona je super. Nešto, kad bi ona bila uz tebe, odmah bi ti ovako repica narasla. Lili, meni ne treba nitko, razumiješ? Bar ću sam jesti jelo za dvije osobe. Mm-hmm. Čuj, ak ti kaj ostane, ne? A daj meni da jesi. Ne, kolača je, i juhice i on. Bar jedno krivično djelo manje. Kaj? Pa nisam siguran, ne? Pazi, ak se ova brzo probudi, a ova bude tu, tu bu mrtvih, stari moj. Jesi čula, Angie? Istraga će pokazati tko je nevin. Pa ja nisam nevina. Kaj to znači onda da sam kriva? E, sve će biti u redu. Ti samo uči za taj svoj ispit. Mi te više nećemo dirati, nego ćemo ti lijepo sadržati fige, okej? Okay? Ej, Bog! Što je ovo? Ma šta se ovdje događa? Moće mi neko bi... Branko, šta radiš? Nisam, ništa. Ma šta nisi ništa, vidim te. Ne, ja mislim kako... Ma vidi ti malo pereznjaka, a? Ti si striper, jel? Kofon, štreber, on uči. E sad zovem te tu Micu. Sad ću reći ti Mici da su to sve gluposti. Pa nisu to... Cure, jel on vas napao? Šta je radio s tim zavima? Nisam. To nije... One su kad u mene, onda su stavili... Samo šuti, bolje ti je da šutiš, znaš? Zovem te tu Micu, reći ću da je sin u stvari nije nikakav štreber, nego da je striper. Po kućama. Po kućama da se... A za šta tebe te rete kova? Za pomaganje u krađi. Našli su moje otiske na ukradenom zlatu. Ma da, to ti par godina, da? A vas? Silovanje. Ustanovili su da mlada nije nevina, naš. I sad misle da smo je mi. Čuj, ja jedino mislim... I nadam se da ti imaš tu dobre kolege, ne? Pa valjda bi neko priznal da je mala već dugo u prometu. Tečke, to ne izgleda dobro. No, stari moj, ti ne izgledaš dobro. Kaj? Znaš ti kak se veli, da su muškarci u zatvoru jako usamljeni, a ova tvoja naušnica rajca, stari... Čovječe, ne mre mi skinuti. Ferdo, jesi biser. Janko. Hajde, budi dobar. Daj, molim te, reci vlasniku da stvarno mala nije nevina. Mislim, jedino to me može spasiti. Ništa ja nisam rekao. Kad kažem da se o nečemu ne govori, onda se o tome ne govori. Srećom je mlada došla sebi pa je sve priznala. Izgleda ste slobodni. Ma, hvala ti, Bože. Ajmo, Jure. Ajmo, Ferdo. E, dečki, kam idete? Čekajte mene, dečki. Vidimo se za par godina. Ma daj, dečki, nemojte me tu ostaviti samoga. Stražba! Ja sam nevin! Isusek, a kupak je sad to? Tvoj novi cimer. Kakva zgodna cura. Ja nisam cura, ja sam dečko. Dečko,
sa tako... Dala, razumiješ. I kako je to veze ima? A pa ima veze, ima veze. Emina, previše te dobro poznajem, razumiješ? Znam da si bila sa svim dečkima iz kvarta i znam da si ko taksi čuva. A otkuda? Pa znam, mislim, evo, većina mojih kolega radi kod tvog tate u firmi i pričali su mi to, ne? Osim toga, ja sam radio tamo jedno kratko vrijeme, A kako to onda ranije nisam primijetila? Ha, pa ne znam, to i mene čudi, ne? Osim toga, mogu ti reći da sam i ja se osjećam povrijeđenim zbog toga jer me nisi primijetila. Mislim, bila si sa svima, jedino sa mnom nisi bila. Mislim, ja ne znam, kje sam ja toliko ružan. Čist si, okej. Evo ga, upravo, kuham za vas večera busijajnja. Jao, super, Zlato, pravi si sretnik. Takve se posluge ne nalazi dva puta. Jel ne? A ja ne znam kud udaram od sreće, majke. Ljubavi, ja se stuširam pa se vratim. Ajde. Sad si moj, Bože. Emina, Emina, gle, pazi. Ja mislim da to baš i nije pametna ideja, znaš? Ma nemoj zezati. Ali, mislim, ajmo onda, idemo to obaviti da se možemo vratiti tamo na svadbu, a možda i niko neće primijetiti da te nema. A na, tko bi na svadbi primijetio da mlade nema? Sve sam se i ja uvalil. Kako ovo vino dobro udara u glavu. Ja, super, da, da. Ništa, evo, daj, idemo to obaviti, kak znamo i umijemo, tu je kauč, kad si već navalila, znaš. Tako, lijepo da to obavimo, pa ćemo se onda vratiti na svadbu. Halo? Tata? Čiji tata? Moj? A? Vjenčanje? Da, naravno. Tu sam, u blizini. Nemoj se ljutiti, tata. Tatice. Otišla? Ne, pa ne bi ja otišla za vlastitog vjenčanja. Tu sam, u blizini. Ja sam... oteta sam! Što si ti? Dripo, čekaj, pa nismo se tako dogovorili. Šta? Oteo me tvoj bivši zaposlenik, Ferdo Jurić. Tak se zove. Evo, tu je pored mene, u boksericama, skida se. Daj, ko se skida? Trebate tata. Ne. Gospodine, čekajte. Ne. Kri. Šta, zvaćete policiju? Pa za... Gospodine, stav... Jer ti si svjesna toga šta si ti mene sad uvalila, e? Jesi ti toga svjesna šta si me uvalila, e? Pa tvoj tata sad će zvat policiju. Emina! Ferdo! Isuse! Ma niš ne vidim, niš ne znam. O daj, molim te, sad me još i ti gnjavi. Samo da radim i gledaj kak da mi pomogneš. Kaj hoćeš, da mičem truplo, ha? Ko je vas? Vlasnikova kćer. Pa Ferdo, pa ti si skroz poludel. Pa kaj bi ja poludel, pa vidi, mala je totalno pijana. I to od čega, od 2, 3, 4 deci vina, ako je. Da, izgleda da je pila jako kvalitetno vino, ha? Evo, sad zove njezin otac. Tiho budi sad. Halo, gospodin. Ne mogu vam, gledajte, ne mogu vam ja sad dati. Otišla je u kupaonicu, je, da, popravlja šminku. Je. Ne, pazite, ona je mene prisilila da je ja otmem, znat. Mislim, hoću reći, nisam je ja oteo, nego... Šta, nemojte policiju, molim vas, nije to... Halo? Evo ti sad, pa mala ti je mrtva, ne? Ne miče se, ne diše. Nego, znaš kaj? Dalbum je umjetničko disanje, ne? Ja sam ti to gledao na filmu. Bojim se da se ne napijem. Ma dobro, daj, učini što moraš. Sad. Ferdo! Jeste vidio moga Juru Triba? Ajme, majko. Daj, Lili! Lili! Evo vidiš, sad ja njoj moram dati usta na usta. Ma Ferdo, kaj ti je?
Pa kaj ne misliš da zamenimo pacijente, ha? Pa ako tako hoćeš, evo ti onda, na. Juj, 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 na bolovanju sam. Stani, grofe, kak me kužiš, ja sam sve to uzel za tebe. A kad si mi to mislio dat? Večeras. Jel, a naušnica? A to, sam isprobavam, je li to pravo zlato, znaš, ali pravo je, ne boj se, ne biš dobio upalo uha. Jel, a lančić? Ovaj lančić, ma to je sitnica. Mm-hmm. Koma, ubićte majke, nježno ću ovaj put biti, znaš. Grofe, pazi, ak me ubiješ, zval bum policiju, kužiš? Zval bum policiju. Ovdje policija, predajte se. Kome, nisam ti mislio skroz? Ništa, evo, daj, idemo to obaviti, kak znamo i umijemo, tu je kauč, kad si već navalila, znaš. Evo, tako lijepo da to obavimo, pa ćemo se onda vratiti na svadbu. Halo? Tata? Čiji tata? Moj? A? Vjenčanje? Da, naravno. Tu sam, u blizini. Nemoj se ljutiti, tata. Tatice. Otišla? Ne, pa ne bi ja otišla za vlastitog vjenčanja. Tu sam, u blizini. Ja sam... Oteta sam! Što si ti? Dedu, čekaj, pa nismo se tako dogovorili. Šta? Oteo me tvoj bivši zaposlenik Ferdo Jurić. Tak se zove. Evo, tu je pored mene, u boksericama, skida se. Daj, ko se skida? Treba te tata. Moj tata. Halo. O, gospodine. Da, drago mi je. Ne, to je samo došlo do jednog malog nesporazuma. Jebe. Ne, ona je malo je popila, znate, pa smo... Sad sam ja onda dovezao, u mom stanu smo i tako... Ne. Gospodine, čekajte. Ne. Kri. Šta, zvaćete policiju? Pa za... Gospodine, jer ti je svjesna toga šta si ti mene sad uvalila, e? Jesi ti toga svjesna šta si me uvalila, e? Pa tvoj tata sad će zvat policiju. Emina! Ferdo! Isuse! Ma niš ne vidim, niš ne znam. O daj, molim te, sad me još i ti gnjavi. Samo da radim i gledaj kak da mi pomogneš. Kaj hoćeš, da mičem truplo, ha? Ko je vas? Vlasnikova kćer. Pa Ferdo, pa ti si skroz poludel. Pa kaj bi ja poludel, pa vidi, mala je totalno pijana. I to od čega, od 2, 3, 4 deci vina, ako je. Da, izgleda da je pila jako kvalitetno vino, a? Evo, sad zove njezin otac. Tiho budi sad. Halo, gospodin. Ne mogu vam, gledajte, ne mogu vam ja sad dati. Otišla je u kupaonicu, je, da, popravlja šminku. Je. Ne, pazite, ona je mene prisilila da je ja otmem, znat? Mislim, hoću reći, nisam je ja oteo, nego... Šta, nemojte policiju, molim vas, nije to... Halo? Evo ti sad, pa mala ti je mrtva, ne? Ne miče se, ne diše. Nego, znaš kaj, da li bom je umjetničko disanje, ne? Brige s nama i u dobrim rukama. Da. Sigurno. Mogli bi se i obući. Mislim, kako to hodate po stanu? Katastrofa. Okay. Cure, Branko vam je nevin. Da. A njegova mama želi da on što duže kao bude dalje od cura, tako da ima što bolje rezultate. Nema problema. Ma evo, mi se već oblačimo, da. Ma... Dobro, niš, cure, gibam da ne zakasnim. Ajde. Okej. Okay. Ćao. Da. Si čula, malički je još djevica, vidi ti to, a? Pa kaj, ja sam ovan. Pa šta? Ovo je šljivica. Oh, I'm the sense. Go match me. Oh, I'm the sense. Ej ti, imaš cigaretu? Nemam ti cigaretu, ne pušim. Šteta. Ti si onaj što je došao sam na svadbu.
Je, ja sam taj, da. Htio sam, trebao sam doći s prijateljima, ali nisam, eto. A šta nisi? Da. Nemam ništa protiv Homića. Hoćeš malo gucnut? Ne, hvala, ne pijem. A što nemaš ženu, curu? Imao ženu, nemam više, eto. Samac. A, jadniče. E, da, šta ćeš? A ima nešto jako, jako seksi u samcima. Gle, ja ti lijepo molim, mislim, stvarno, daj, pa tek si se udala, razumiješ? E, kako je to mislim, veze ima? A, pa ima veze, Emina, previše te dobro poznajem, razumiješ? Znam da si bila sa svim dečkima iz kvarta i znam da si ko taksi čovjek. Znaš, a otkuda? Pa znam, mislim, evo, većina mojih kolega radi kod tvog tate u firmi i pričali su mi to, ne, osim toga ja sam radio tamo jedno kratko vrijeme, A kako to onda ranije nisam primijetila? Pa ne znam, to i mene čudi, ne, osim toga mogu ti reći da sam i ja se osjećam povrijeđenim zbog toga jer me nisi primijetila, mislim, bila si sa svima, jedino sa mnom nisi bila, mislim, ja ne znam, jer sam ja toliko ružan. Čist si, okej. Evo ga, upravo, kuham za vas večera busjajnja. Jao, super, Zlato, pravi si sretnik. Takve se posluge ne nalazi dva puta. Jel' ne? Pa ja ne znam kud udaram od sreće, majke. Ljubavi, ja se stuširam pa se vratim. Ajde. Sad si moj, Bože. Ja nisam ništa kriv. Emina, gle, pazi. Ja mislim da to baš i nije pametna ideja, znaš? Ma nemoj zezati. Pa dobro, di je prošao taj sinus i kak si rekla da se zove ovaj drugi? Hej, Ferdo, gledaj, kravatica, ha? Ne. Samo nemoj zamaste, znaš? Skupo sam ja to platila. Daj, Lili, prestani. A što? Kada ja ne znam kako je na piru. Tamo svi jedu masnu, onu spizu, još se i napiju. Moj Ferdo. A istina, ja nisam imala svoje vjenčanje, ali znam ja to. Evo je opet. Pa daj prestani više, ne? Pa vjenčali bomo se, kao će. Mm-hmm. Kad ne vrbi, rodi krumpir. Muči ti! Ureći ćeš nas. Mi ćemo jedan put imati vjenčanje lipo kako Bog zapovida, ali tako? Tako je. Mm-hmm. Ja, pa jasno, nada umire posljednji. Kako ti stoji to ovdje? Vidi, kada je na višalici, a ne na čoviku? Aj, men. A znaš ti kako moj Juri stoji od jela? Srećo moja, mora bi ti to češće nosi, znaš? Vidi ga. Ajme, ja bi išla na to vjenčanje. Pa ja bi išla. A znaš da Ferdo ima pozivnicu za dvije osobe? I neće me voditi. Što? Uh-huh. Ma što ti, Ferdo, ideš sam na to vjenčanje? Ajme, Ništa tužnije nema moj Ferdo nego kad čovjek ide sam na vjenčanje. Da je tebi moja Suzana tu, a? Šta bi da? Aj, priznaj, aj! Baš ništa. Ma jeli? A što fali Suzane? Ona je super. Nešto, kad bi ona bila uz tebe, odmah bi ti ovako repica narasla. Lili, meni ne treba nitko, razumiješ? Bar ću sam jesti jelo za dvije osobe. Mm-hmm. Čuj, ak ti kaj ostane, ne? A daj meni da jesi. Ne, kolača je. Juhice i on, i pečenja, ne? Brankec, Tušo, ajde izađi, mi smo usamljene. Da, jako nam fali, šmicek, mucek. A kaj ti nismo zgodne? Pa ne mreš reći da nismo ljepše od onih šugavih matematičkih zadataka. Pa niste vi vidjeli kako izgleda aproksimacija sinus funkcije parabolom? Joj, daj, ajde, ne bolazni, izlazi iz tog WC-a. Pa trebamo ti još puno toga pokazati. Ej, bok, cure. A, bok! A kaj ti tu radiš? A, ja tu živim. Ili si zaboravila?
Dobro, gdje je Branko? U WC-u je. Aha, molim vas, cure, nemojte ga ometati. Njegova mama mi je rekla da strogo pazim na njega. Ma, gdje bi ga mi ometale, Bože. Dobro, ja sam samo došla po kino karte. Idem s onom Marinom s faksa, znate, tak da će doći malo kasnije. E da, još jednom, samo da vas podsjetim. Pustite dečka na miru, on sutra ima jako važan ispit. Pa dobro, ali nismo mi babysiterice, znaš? Ma znam, joj, prostite zbog toga. Mislim, on u stvari treba spavat kod staru.